Ako se pokaže po svojoj prilici da je tačno da je Peranović ubio ovog nesrećnog čoveka, zasigurno on mora biti onda lišen crkvenog čina, a možda i više od toga, da bude isključen iz crkvene zajednice, ali ja ne mogu da prejudiciram šta će biti kasnije. Pretpostavljam da će još neko morati biti pozvan na odgovornost. Misli na vladiku Šabačkog Lavrentija? Pa ne mogu sad da kažem konkretno ko, ali pre svega neko ko je morao da ima na umu o čemu se radi. Svi mi snosimo odgovornosti i sad teško je upirati prstom ko manje ili ko više. U svakom slučaju svi smo posredno ili neposredno odgovorni što smo dozvolili da jedan ovakav neuravnotežen čovjek dobije mogućnost da pod plaštom crkve i mantije radi nešto što apsolutno nema veze sa evanđeljem. Kad imate narkomana u kući, valjda ne postoji teži praktični problem za roditelje i oni su često spremni na svaku moguću soluciju. I hvatajući se za slamčicu pristaju i na nasilje i na najžešće moguće represije. Međutim, koliko god da roditelji imaju veliki problem i ja pokušavam to da poručim i roditeljima, ali evo i sada na ovaj način, ipak niko nema pravo da zloupotrebi nesreću roditelja, nesreću nekoga ko ima problem sa psihoaktivnim supstancama i da leči svoje komplekse, da koristi agresiju, da vrši nasilje. Naprosto, to je kontradikcija in adjecto. Ne možete nasiljem i agresijom izlečiti bilo kakav problem.